Добродани и добродошли на нашу школу, посвечено на най-вечен сил нашей истории и культуры. Светом Саве. Лик Светом Саве. Свети Сава влази в историю нашего народа као великий просветитель, первый сербский учитель. Он подиже церкви, учи сербе своей вере, миру и любви. Мири свою кровно заваденную брачу. Основа сербскую самостальную церкву и постаје први сербский архиепископ. Волео је сербский народ. Brinuo za njega i služio čitavom čovečanstvu. Poštovali su ga svi ljudi. Odbacio je carstvo Rumu, ali ga je sam narod unizao i dao ime Sveti. Sa njim je naša kultura krenula putem napretka. Sveti Sava je zaslužio naše veliko poštovanje, zahvalnost i ljubav. Njegov dan se pretvorio u školsku slavu. Mi ga danas slavimo kao velikog sveca, učitelja i zaštitnika. Sveti Sava je naše veliko bogatstvo. Povodom današnjeg dana učenici naše škole pripremili su prigodan program. Knjizi sam sama, iza Svetog Savu,
meni bila rano koje je bio Sveti Sava. Jel učio i o školu, jel tako bi bio rano. Kada ću ti bilo dete, ako imam ti ćeš reći, Sava je svoj put ka nama posjetio srpske sreće. Želja Svetog Sava. Početkom ovog veka Sveti Sava na nas čeka. Sa višine on nas gleda, gdje pa matu mira ne. Pa se mole višnjem Bogu da nam da ljubav slovu. On poziva braću miru da drže srposlavlje i da drže pravoslavlje. Da se srpski jezik širi, da se vraća bratu miru. Da se slavi srpska slava, to nam želi Sveti Sava. Sveti Sava, u vremena davna u Raškoj državi, na tron među Bosne, Srbije i Zete, vladaše Nemanja u velikoj slavi i dizaše mnoge spomenike svete. Neki od njih već je uništilo vreme, jer na svetu ništa večito ne traje. No i same one ruševine neme, ko kandila svetla i dan danas jave. A Hilandar divni u Atonskoj gori, prekrasna lava studenica s njime, još se drže kao svetiteljski dvori i spominju slavno Nemanjino ime. Srpska slava dana širom belog sveta, skupile se srpski zbori, uskriknuo svetom zavi, poluča se pesma ovi. Danas svaka srpska kuća, uz molitve Bogu svete svetom zavi, sreću pali i zelene vence plete. Danas Srbi svi skuda slave jednu istu slavu, proslavljaju svetitelja svoga srpskog svetog zavu. Svetoslavna Srpka, deco, vi ste srpsko desno krilo, uzdignite pravu slavu kao što je to sad bilo. Učito se moli Bogu slušati save trojitelja i slaviti srpsko ime s imenima svetitelja. I danas će sa zvonika odjeknuti pesma slavi, uzdignimo svi sluba u svetitelju srpskom zavu. Želja se. Obađenje Svetoga Savi, ustani iz hleba Sveti Savo, iz zrna soli, iz okrije vune, iz vrće zemlje, iz bela neka, iz pšenice i raži, trpeza za koja smo, trpeza je tvoja, hleb koju lomimo od tvoje žita, vino koje pijemo tvoje vino, ustani iz vode preobraženje, iz ploda i vetra, iz slova i iz košnice, ustani Sveti Savo i blagoslovi hleb koji jedemo. Sveti Savo, mutra glavo, nije bilo veće djete od mlada rasta srpskog princa. Ona štete biti vlada, već pobeže u Hilandar. Niti vitez, niti pasti, već vrati u manastiju. Da se mene da se muči, mudro svetu onda izuči. Sveti Savo, mudra glavo, ti nam kaže šta je zdravo, šta je dobro i šta važi, za nas djecu ti nam kaže. Uči i one pisao knjige i brinu naše brige. Kada srpska slava smate, proslavi nam Sveti Savo. Sveti Savo, Sveti Savo, srpska slavo, deca srpskog ukras sreće. Tvoja deca, tvoja suča, zaboravi tebe neće. Tvoj će spomen celo srpsko, doga traje proslavljati, a ti ćeš uz neba uvek blagoslav svoga dati. Ti ćeš moliti višnje Boga, da mu Gospod pravi rade, da se mu teške dane sačuva i uvek mlade. Gde si do sad bila, kuda misliš sada? U igri u polju provela sam leto, pa veselo sada u školu me eto. Ah, kako je lepo kad te mogo znati. Da mi polje bići sarjeno sveće brati. Moj najljepši venac što sam polje dala, učitelju svome baš sam jutro zdala. I najljepšim cvećem kao darom slave, taj ikonu kiti svetitelja sam.
odroda se salomila, odroda se salomila, nema višnju koda bere, nema višnju koda bere, samo momče ide vojče, samo momče ide vojče. Thank you.